Ima ovo skuša. Ovo je skuš. Ovo. Mora krupniji parčići da bi se ispržilo, vidiš. I na stranu ga peći. Vidiš, na stranu ovako ga peći. Ovo je osveć. To je ovo parče osveć, ajde izaći. To je ovo osveć. Gledaj kako je. To je gotovo. Ovo je skuš. To je ovo skuš. Vidiš kako je lepo ovo belo. Gledaj. To je ovo skuš.